Ja sam smer tehničar drumskog saobraćaja I u trećem razredu sam osvojila treće republičko mesto na takmičenju srednjih saobraćajnih škola, a takođe učestvovala sam I u četvrtom razredu I osvojila sam prvo republičko mesto. To je bilo zaista presudno I to mi je pomoglo da u stvari budem I sam ukovac kao I učenik generacije. Planiram da upišem Mašinski fakultet u Nišu, pre svega da pokušam da otkrijem neki svoj drugi talenat u oblasti mašinstva. Pa ova škola mi je zaista draga. 4 godine ovde, ovaj četvrti razred je zaista brzo prošao, kao I celo školovanje I svi oni drugovi, drugarice I sve to ima poseban trag u meni I to ću uvek pamtiti. Profesori, nemam reči, prosto bez teksta, profesori su zaista dobri, profesionalni, dobro su nas ne samo u školi naučili, već I za ceo život. Tu ne postoji neki poseban recept za to kako uspeti. Jednostavno dobra organizacija, dobro organizovano vreme I svako će uspeti u tom. Imala si vremena za sve aktivnosti? Da, da, čak I pored školskih obaveza imala sam vremena I za druženje I sve ostalo.